deca osim jednog deteta rastu i pre ili kasnije sva deca prestanu da veruju u magiju. Na putu odrastanja nalazila se devojčica po imenu Wendy. Zajedno sa Petrom. Leteli su tako visoko da je njena zgrada delovala kao tačka naspram oblaka kroz koje su prolazili. I dok su se pejzaži smenjivali, a London postajao sve udaljeni, Wendy je shvatila da ne želi nikada da odraste. Nedođija je čarobno mesto. Mesto gde vladaju sreća, mir i zabava i gde se svi izgubljeni dečaci neverovatno dobro provode svakog dana. Nedođija je savršena, sem jednog njenog dela. To su dva zaliva na južnoj obali kojima gospodari zli kapetan Kuka. Kuka je nekoliko puta bezuspešno pokušavao da zavlada celom Nedođijom. I dok je Petar Pan leteo sa Wendy,
kuka i glupi svi su govori plan kako da ga se otarase. Taj prokleti Peter Pan! Kad bih samo uspeo da ga se dočepam! Sve sam pretražio, i slonovu obalu, i zaliv sirene, i znam da je njegovo skrovište. Evo, baš ovde. Ali ta informacija mi ne vredi mnogo, jer po proročanstvu izgubljeni dečaci će zauvek nestati iz negođije samo ako nataram Petra Pana da svojevoljno skoči sa mog broda u more, točno u usta, krokodilu. Kapitane, samo da vas podsjetim, kad ste prošli put pokušali da natirate Petra Pana da skoči usta krokodilu, krokodil je vama odgrizao ruku. Pomoži, Zvijeka. Izvinite, kapitane, hoćete čaj možda? Neću. A zašto nećete? Baš je topao i lep je i to... Ne treba mi čaj Smiljka. Aha. A šta vam treba? Plan, budalo jedna, plan mi treba! Plan? A za šta plan? Smiljka, opo moj drugo, slušaj ovako. Moramo da smislimo tako da nateramo Petra Pana da skoči sa mog broda u more u usta krokodil. Imam ja i... Deju! Deju? Kapitane, mi možemo da uzmemo jednu ogromnu količinu čokolade. A znate, Peter Pan je dečak, a sva deca vole čokoladu. I onda mi uzmemo tu ogromnu količinu čokolade i bacimo je sa broda. I onda Petru Panu neće preostati ništa drugo nego da i on skoči sa čokoladom. Bravo usta, krokodilu. Mirka, podsjeti me da se još jače udarim u valu kad sledeći put budem teo da razgovaram sa tobom. U redu, kapitane. Uostalom, Petra Pana sad neće zanimati čokolada. Kad je doveo onu devojčicu, ne dođi ju. Petar Pan je doveo devojčicu u ne dođi ju. Ma da, to se nije važno. Smiljka! Bože da čokolada otpada. U dalo grupa. Pa ti si genije! To je to, Smiljka! To je to! To je to! Oho! Najmo žensko je lako prevariti, pazi ovako! Idi donesi mi onaj moj mantil, najsvečaniji, i onaj sesir koji mi je napravio trša. Molim te, tako ću izgledati od menije. Situacija je sledeća. Ako ubedimo tu malu da smo par starih... Evo baš sesir pršim to! Ako ubedimo tu malu da smo par starih turističkih vodiča koji će pokazati blagodat, ne dođe, i ona pristane da krene sa nama, Petar Pan će morati da reaguje, dakle Smiljka. Ti i ja smo turistički vodiči. Da, kapitane! Možemo da je vodimo u španske rudnike! A što? Pa, ja kad sam bila mala, ja sam uvek htjela da budem turistički vodič kad porasti. Smika, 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 smi. Nećemo je voditi ni u španske rudnike, ni u zaliv sirene, ni nigde, nego... Kad ona pođe sa nama, mi ćemo je oteti i Petru Panu neće preostati ništa drugo nego da skoči u usta krokodilu s mog broda da bi je spasio. A kad on skoči? A kad on skoči? Onda ćemo i mi da skočimo u usta krokodilu pravo na njih! A što ja da skačem u usta krokodilu da mi odgrize i ovu normalnu ruku, jeli? Kad on skoči, da za njim potrpamo i te izgubile dečake i tu devojčicu, i ja ću da postanem kralj ne dođe! Bravo! Piši, Smiljka! Piši! Čast mi je i zadovoljstvo da vam predstavim najelokventnijeg, najmuževnijeg turističkog vodiča sedam gora i sedam mora. Čoveka, žena i meditacije koji traga za istinom primariusa, kapetana Kuku! To je tvoj govor, Smiljka! To je tvoj govor. Nemoj, to nemoj da pišeš, to nemoj da pišeš. Jel nemoj spojeno ili odzor? Sada te udarim kukom u glavu. Izvinite, kapetane, a ko će ovo da čita? Ti ćeš to da čitaš. Ja! Moram malo da probaš. Nema šta vremena, već baš naš, noć je naša štance krećemo. Stanite, kapetane! Stop! Ću da radim se čajem. Baci ga, krokodilu! Kako se čaj da baci? Pa malo prije ti mi reći! Svi ga reći, tri čvornje ga nadmeti na plek! Odma! Pokazat ću ti! Ja ću tebi pokazati!
Zašto se vas dvojica rastavljate? Znate da ću ja da pobedim. Ne, ja sam najbolji mač. Ne, nego ja. A kada pobedim, dobit ću najveći poklon od Zvončice kao najbolji mačevac u celoj nedođi. Jaj, pa nećeš ti, nego ću ja. Ljubi, moći, prestanite. Šta? Stiže Petar. Ali ide Petar, šta me briga. Nekom se mačemo. Evo, možda ipak da prestanemo. Petar Pan se najbolje mačuje, pobedit će nas, uzet će poklone. Ma, slušajte me, prestanite. Dovodi neku devojku. A? Oj! Dovodi neku devojku. Šta? Devojku! Devojku! Otkud ona? I to baš kod nas. Kako je? Baš je nekako. Zlo je. Lepa! Narode, a kako da se ponašamo? Ne znam. Pa nama devojke nikada nisu svraćale. Bitno je samo da ne pokažemo da nismo zbunjeni. Da, i da ne pokažemo da nam se sviđa. Da ne pokažemo da nam se sviđa. Opa, ej, ovo je naše mesto za igru! Kako vam je lepo ovde? A ko su ovi opasni momci? To su izgubljeni dečaci! Družino, ovo je Wendy! Zdravo, Wendy, kako si lepo! Evo, mukni! Wendy, nedođi je najopuštenije mesto na celom Mediteranu. Cijel dan se izležavamo. Mačujemo. I gledamo crtače. Pevamo i igramo. Ja mnogo volim da igram. Pa što odmah nisi rekla? Idemo, muziko! Može. Ile,
jednom jedna devojčica. Ona se zvala Ružica. I živela je kod mame i tate. I dok je Wendy pričala bajku, izgubljeni dečacima su počele da se sklapaju oči. Iako su se trudili svim silama da izdrže do kraja priče, san ih je savladao. I tako su kuka i snije oteli Wendy, i dok su izgubljeni dečaci spavali čvrstim snom, plan ovih zlikovaca krenuo je da se odvija u savršenom smeru. Nego da! Jesi, jajno! Jer danas je takmičenje u Mađarskoj!
bičovanju. Da. Ko pobedi dobija najveću poklonu, tako Petar? Jeste, tako je. A da se ne bi ponovila svađa od prošle godine, ti ćeš, Vendi, biti sudija. Vendi! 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 Narode, čmira kapica! Ote, mora da je kuka oteo. Drugari, vi ostanite ovde! Ja idem na brod da se maču! Ali, nemam! Idem ja na brod! Ali, nemam! Držite mi palče! Palče, ne, ja ću tebi. Ne, pa gledajte. Ne, pa gledajte. Ne, pa gledajte. Kuke, se slavilo. Jelo se i pilo kao da je plan već uspešno završen i planiralo se kako će njih dvojica živjeti kada Petra Pana i njegovih prijatelja više ne bude. Veći se znam, nešto čarovno, uspeli smo svi! Uspeli smo svi! Mi smo uspeli. Vi smo uspeli! Nije važno, važno je da smo uspeli! Da, da, a sad će ovaj mali da dođe i pretećim glasom da kaže pusti devojčicu. Aj, pusti devojčicu. Uuu, kapita, nekako pogađa. Ovo je, zato što sam ja vidovit, razumeš, a sad ćeš ti njemu da kažeš, neće mu je pustiti. Hoću. Kaže jedno. Što da kažem? Zanemarit ćemo sniku, Petre, spadi marč! Puka! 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 Pauza, malo da odmorimo, malo da odmorimo! O, čekaju godinama! Ding, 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 ding! Oni sad! Oni sad! Puka! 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 Eto viš! Petre! Drži, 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 drži! Ne valjam se, Mari! Izgleda da ćeš ti hodati po dosici. Ko ti mama tamo? Jaj. Ona, malo! Idi, idi, dovedi onu malu! Onu dosadnu, vidi šta hoće, molim te. Postajem vrlo nervozan. Ajde, bre, hodi! Šta gledi? Rekao si da nećeš navoditi ni jednom dečaku, ni jednoj glaci iz glave. Ne, bile moje, pa ti mene uopšte ne slušaš. Rekao sam da neću navoditi jednoj glaci iz glave jednom detetu. Aha, evo je ta mlaka koju neću da navodim. A sad, mali, ili kod podasci, ili pa pa, Vendi. Što se mora, mora se. Uradi nešto svi! Pomozi mi mlati ga, uplaši ga, uplaši ga, op, op, op! Bu! Kako? Evo, kapite, ne vidite se za probala, nizam ne radim! Izgleda, ćeš ti hodati po nasci, matori? Čekaj, Petre! Vrlina dobrih ljudi je ipak praštanje. Ako ga pustiš krokodilu, bit ćeš isti kao i on. Da. Treba mu dati drugu šansu. Da, da, ja ne bih kod krokodila. Da. Znate što? Kapetan se plaši samo jedne stvari. Čuti ti, Šminka, samo jedan stvor zna koga se bojim ja. Pa koga? Koga, kapetane? Krokodila. A, pa da, krokodila. Aj sad, biraj. Ovako, ako imam izbor da postanem dobar, ili da hodam po dasci, ja nemam izbor. Zašto ja nemam izbor? Zato što sam ja negativac do kraja. To je to, Šminka. Ne palite za mnom sveće. Postaćemo dobri! Postaćemo dobri! Ne, dobra ćeš možda i da postane za pameta, sigurno neće. Dobro, i što sam? Prema tome, ja smatram da bismo mogli da organizujemo ceremoniju mog priznanja, daj mi mikrofon. As jedinica kec, ovako. Čast mi i zadovoljstvo da obećam da neću navoditi jednu i glasi. Kukice! Kukam!
Neću nauditi ni jednom detetu, ni na kopnu, ni na moru. Pa ja bih sad bacila jednu dobru poru. Nemoj, molim. Ne, smiri se. Ova, sada ćemo proslaviti ovo neočekivano pomirenje uz jednu prigodnu melodiju. Rokaj! Se ti gru, reše se ti gled.